Jeste, najduži od Miće je bio. Što se, evo ja ću krenuti. A dobro ima čovjek što da kaže, mislim, da nema, onda je opet tebi valjao. Ja ću stvarno biti kratak. Što se tiče moje bivše prijateljice, Ani, Tiše, da čujemo Dina od MC Alex Dečka. Što se tiče Ani, družili smo se, imali smo taj korektan odnos. Bili smo okej, dok, eto, jučer, prekoćer, dok se nismo posvađali, eto, do prekoćer, dok se nismo posvađali, gdje ona ustala da komentarše nešto, okej, sve to, ali ti si me počela odjednom da vrijeđaš, da sam vakav, da sam nakav, ja tebe ni odjednom nisam uvrijedio i tako će ostat do kraja. Uzvratio si mi. Molim? Uzvratio si mi. Šta sam ti loše rekao? Pa ne znam, neku psovku nisam je upadila. Ne, baš. Ne, evo ti tvoja prijateljica Ana Spasavić kaže da te nisam uvrijedio i nisam. Kad sam ti rekla, pa popuši mi k. Ne, rekao je, ne. Da ja počnem tebe da vrijedim, a imam puno toga. A imam puno toga, ovo sve što su večeras recimo iznijeli i to što ste, ovi, što ste negativno rekli, ja bi tebi to isto tako ponovio, ali nisam želio. Tako da ja tebe neću uvrijediti sigurno, ostaće odnos ovakav kakav god ostane, tako da, eto, to je to što se tiče mene i tebe. Odnosno vam je takav kakav jeste. Što se tiče Mensura, ja Mensure nikad ne znam kakav sam s tobom. Ja tebe nikad ne mogu razumjeti. Ili smo dobri ili nismo. Jedan dan si dobar sa mnom, jedan dan nisi. Pa kad misliš da se tebi vamo smije, kad se mi vamo smijemo, pa ti ustaneš pa meni kažeš to što si ti smiješ ovo. Ja tebi se nikad ne smijem. Ja ne mi, evo, znam Milica otkad, vaš odnos ne komentaršim nikad. Kad sam rekao da neću komentarsa i ne komentaršim. I ne miješam se. Bravo, Dino. Ja s tobom stvarno ne znam na čemu sam. Jedan dan sam dobar, jedan. Ja volio da ti meni kažeš nekad. Evo, kad pričam u pubu, pa mi je jednako lijepo, ja tebe i saslušam. Imaš ti to, meni kažeš i ja tebe poslušam. Ali sutradan dođeš tu, pa mi govoriš, aj bježi od mene, pa ovako, pa ovako, pa. Ja ne volim to. Ja bih volio da znam. Ja ne znam kako to govorim. Pa budeš tu nervozan. Budeš nervozan pa se istreseš na meni pa je. Ja bih volio da znam na čemu sam. Evo, ja bih volio da znam na čemu sam, kakav odnos da imam. Dobro, nisam da sam trudonim. Jedan sam nedefinisan odnos imam. Jasno. Tako ti kažem. Što se tiče koga ću poslat, poslat ću Anu. S Mensurom sam tu duže, njega poznajem. Imali smo to neko druženje i imamo sad bolji odnos nego što smo ga imali i volio bi da ostanemo ovako dobri kao što smo sad dobri i to druženje u pubu. Da znaš kakav je odnos. Pa trenutno imamo. A sutra ćeš ustati. Sutra ćeš ustati i reći je to ovako onako. I onda ja opet moram razmišljati da li me gotiviš, okay. Da li me ne gotiviš, jedan dan me gotiviš, dva dana ne gotiviš. Pa ne, ja sam rekao, ja sam njemu rekao prošli put. On ima svoj stav prema tebi, gleda tako i tako. Ne, ja sam prošli put tebi rekao, naš odnos je onakav kakav ćeš ti, razumiješ ti zabrat. Ti jedan dan si dobar, sa mnom jedan dan nisi. Ja znam kakvo mišljenje imam o tebi. Ja generalno mislim da si dobar momak, generalno mislim da si dobar momak, razumiješ? I ono što pričam u pubu, ja meni se to sviđa kad na onaj način pričam. Ali ti kad dođeš ovdje, totalno si drugačiji momak, razumiješ? Ali to ne ugrožava mene i tebe tamo kad smo u pubu i to. Tako da, tebe ću ostaviti, Anu ću poslat, to je to, Milane. Hvala. Evo, čuli ste i Dina. Marijana je sljedeća. Marijana, dobroveče. Začnimo tvoju eliminaciju. Dobroveče, Milane. Ajde, ja ću stvarno kratko da budem. Što se tiče Ane, nas dve smo bile u početku, mislim, do jedno pre dve nedelje u stvarno super odnosima i družile se i provodile vreme zajedno, međutim desio se taj neki naš sukob zato što smo pale pod uticaj nekih ljudi ovde koji su meni jedno govorili njoj drugo. U tom sukobu smo rekli jako, jako, jako ružne reči jedna drugoj. Sele smo nakon toga popričale, rešile, ali nekako nije kao ranije naš odnos. Tiše, da čujemo Marijanu. Da. Trenutno smo u nekom korektnom odnosu i bez obzira na sve, ti si meni i dalje na neki način simpatična i draga. Što se tiče Mensura, pa komentarisala sam ga 100 puta i dalje stojim na isto. On je prema meni stvarno super. Ja izgleda sam u toj nekoj manjini koja tebe ovdje gotivi. Nikad me nije uvredio, uvijek je stao na moju stranu i on i Milica su uvijek bili tu za mene. Pa ne znam. Tu si uvijek šta god da mi treba, kao ja za tebe. Kad god sam imala ovdje neke sukobe, stao si na moju stranu i na tome ti hvala, tako da
ja znam da ti poštuješ mene kao ja tebe. E, a to se i vidi. Vas dvoje stvarno, malo te potera onda kad se svađa s Milicom. Dobro, zato što kapiram situaciju. Kad je bilo to za WC, ko je prvi ušao. Ja njega ono kontam, tako da znam kad se iznervira, posle mu bude i krivo zbog toga. Stvarno je prema meni super. I bilo bi glupo da njega pošaljem, tako da ću njega sačuvati. Hvala. Marijana je sačuvala bivšeg dečka Mensura, a poslala Anu u izolaciju. Mi ćemo sad čujemo Sanju Mitrovačku Desanku. Dobroveče, Sanja. Dobroveče, Milene. Dobroveče, poštovani gledalci. Pa moje mišljenje je ostalo nepromenjeno kada je Mensur u pitanju i dalje mislim u njemu sve najlepše. Podom ove večerašnje situacije neću komentarisati zato što ste mi rekli da sam kontrabas. Inače, ja sam u potpunosti na Mensurovoj strani. Ako neko ne zna da kontroliše svoje ponašanje, šta ti imaš pravo da ga provociraš? Ne vidim da se neko potresao ni kada sam ja rekla Tari jednu ružnu reč, pa kada me ona napala, niste osudili tako da što je osuđujete me? Pa meni to niko nije preneo. Pa onda nemoj da pričaš onda i smatram da su ovde muškarci u većini protiv njega zato što su sve ove devojke htjela da budu sa Mensurom, on ih je odbio. Možda zvuči glupo ovo što sam rekla i podsjećam na svoju babu kao kada te neko ne podnosi ako je suprotno htjela da si ih odbio, ali to je stvarno tako i logično mi je da ulaze u sukob sa njim. Kada je Milica u pitanju, čujem da nešto komentarišu kao to što je pitala majku za goluba, pa dobro, ona je posle 4 mjeseca od kad nije videla goluba, neki su posle 5 godina od kad nisu videli svoje roditelje pitali za psa. Tako da nemam više potrebe šta da pričam u Mensuru. Mensura ostavljam ovdje, Anu šaljem u izolaciju, mišljenje njoj mi se promijenilo. Predložila bih joj da manje spletkari i da manje komentariše drugi za leđa, nego da treba da kaže ovdje u lice ljudima. Bravo, Sanja, hvala ti. Evo, hoće odmah Tedijev da... Starate bivši. Ljudi imaju potrebu da provlače mene kroz tuđe nominacije da bi sebe izdigli. To je ono što kažem, izvinjam se. Ništa pljuni. Nema ni kante da pljunem, progurač. Ljudi imaju potrebu da moju situaciju, to je ono zašto sam izbjegao da komentarišem, ali komentarisat ću. Tako da ne bi puno ulazio u tuđe odnose, u tuđe familijarne porodične odnose, ko se kako pone prema svoje porodice ili nije. Mene to ne interesuje, to da li sam ja vidio ili nisam vidio mojih 5 godina pa pitao gdje je Teddy. To je moja lična stvar. Ja opet smatram da sa Sanjom sam imao najnormalniju komunikaciju, ali da bi izdigla sebe, morala je da provuče mene, jer njena nominacija nema smisla ako ne provuče neku osobu koja može da joj odgovori ili na koje će njeno izlaganje da ima značaja. To sam naravno i ja. Tako da je meni drago da Sanja, ako će njeno mišljenje da se ceni i vrednuje na osnovu toga što će mene da provlači, slobodno neka provlači i ja mogu da provlačim. Ali, znaš kako, nema potrebe. Ne dajem na značaju lažnim silikonima, lažnim životima i osobama koje misle su toliko bitne, a u suštini znaju da ih nema nigde. Tako da smatram da svaka moja reč ili ostali pokušaj, na primjer, kako ja da komentarišem sad njenu situaciju gdje na silu se dodvorava Janjušu samo da bi je bilo negdje? Ali opet je nema nigdje. Na silu pokušava bila ljuta čim je čula za Čaprečku, pa pokušava na foru, pa češka se, pa se mazi. Pa nemoj to na silu. Ako su ti već za jednu cigaru pipali sise, ostani na tome, možeš pojačati na paklicu, ja i dam paklicu, ali ja sise ne pipam, meni su pare potrebne. Ja to prodam. Ali ono očigledno za cigaru, da, sisa, šta je napolju, da li je napolju za burek? Za žvake, ne znam, to neka se njena porodica bavi s time, da li će dobiti Mihića na sudu ili neće, nek se pozabavi sa time, kontra tužbe su skupe, pisanje tužbe je jako skupo, ko kaže na njeno izlaganje, možda odmah nisam čuo ko je rekao mogu i njemu istom sekunde da odgovorim, ali neka se zabave sa sobom, svojim izgledom, svojim ponašanjem i onako kako će sebe prezentovati ovdje. Tako da, nisu moje sise bile blurovane, verovatno, u svađi Mensura i Milice i u popodnevnom terminu možda je neko kući sedao i gledao, a ona sad provlači moje roditelje. Tako da, to što ja nisam imao komunikaciju s njima 5 godina i pitao za Tedija, nadam se da Teddy nije morao da sklanja pogled, da stavlja šape na oči dok je gledao televiziju Pink u 3 posle podne i gledao Sanjine sise. Ok, ja samo jednu kratku rečenicu i ti, Dejano, vesto što se obraćao toliko pažnju na mene i na Milice, na naše ponašanje, da se obraćao malo više pažnje na svoju ženu, ne biti se zato osjetljiv. Ja tebe nisam nigde spomenuo, tako da ti si mene prva spomenula, spomenula mi porodicu. To je ovdje slabost, tako da ljudi kad ne znaju što da kažu, spominju porodicu. Ali neka spominju. Ja se od toga niti bežim, niti bilo što, to se zna, moj život se znao da već 5 godina se sramotim po realitiju, tako da to je moja sudbina, šta da radim, možda ću još 5. Ali oni su došli ovdje, izblamirali se kroz mjesec dana realitija, napravili su tolike blamove da možeš da ju komentarišeš 5 godina. Tako da, šta ja da radim? Ja sam komentarisao Milicu i Mensura, ali očigledno ona toliko dobra sa Milicom i podržava neke stvari, tako da očigledno u životu prolazi kroz određene situacije, čim određenu drugu situaciju podržava i nema žensku solidarnost u nekim sferama, tako da i to mogu da razumem, tako je propatila kroz život, neka se nosi sa tim, ima i svoju traumu. Podržavam te u tome, pomoću ti ako ti treba, da ličiš svaku svoju traumu
i Napolju će biti tu za tebe ako ti bude trebala okay, pomoć. Ne mogu da se našem finansijska, bez da mi daš u naturi, da mi vraćaš ili ostalo. Samo što ispraviti, nema lažne silikone, nego laže grudi, pravi su silikoni. Da, ne, lažne su silikoni zato što... Zna nešto, zna kako da ne, lažne su silikoni zato što je, ne mogu silikoni da se stave za 500 evra, osim ako nije morala da plati u naturi ili se natrtila za to, onda razumem, onda su pravi silikoni. A ne znam kako ih je platila, ne ulazim ni u to. Nisam ja ovdje financijska inspekcija, nisam ni policija, tako da ne bih da je hapsim. Okej. Slušaj, ajde mani se mene, ja te niti spominjem, niti te diram. Batali mene, izbaci me iz te priče. Šta žena? Kako žena? Bivša. Prvo ja sam bivša. A šta bivša žena? Šta bivša žena? Kako se odmah ne pita kako sam ja platila, kako sam platila? Ja nemam silikone, aj sve što imam sam sama platila, sama finansirala, da. Da, ako ti to nije jasno. A to je, znaš kako skupljanje mene mani. Tu tvoju politiku, djevojku imaš nominacije, nominuješ druge ljude, spominješ mene. S kojim razlogom ti mene spominješ? Samo sam htjela da kažem mentorom. S kojim razlogom? Ne, već ovo ti već drugi, treći put da ti mene spominješ u raspravi tamo sa nekim. Mene nemoj da miješaš. Ja večeras ne komentarišem nikog. Izlaganje za Mensura i Janu sam imala prije svi sukoba koji su se desili ovdje. Završila svoju nominaciju i sjela. I nikog više nisam komentarisala. A vi imate potrebe pojedini da kad ustajete spominjete mene, Filipa, ovog onog. Pa može. Znači, držite se vaše priče ako imate. Ako nemate vašu priču, odjebite iz naše. I to je to. Pa što hoćeš, ona bi rekao da bi Mića financira, mislim. Ok, idemo dalje. Čuli ste i Sanju nominaciju. Sad ćemo čuti Viktoriju Viki. Viki Hikiriki. Samo da pitam, jel može da nominuje mene? Ne. E, ja ću kratko, stvarno... Vica, Švica, tiše! Ne, ne idem u Švicu, mene ne zanimaju stvari države. Ne, ne. Znači, Marijana ipak ide. Ne znam, ja sam u Beogradu, tako da ne znam za druge. Što sam htjela da kažem, iskreno ti kažem, Milane, na pretprošlom reklamom sam obavila jedan razgovor gdje me Sandra vratila na fabričko. Koja? Ja, Rešička. Ja sad nisam u stanju više ništa da pričam i ono što sam imala da kažem, nemam pojma, tu sam zablentavila, ovdje gledam ovu kutiju cigareta i mislim šta sam pogrešila, a ima mnogo grešaka. Tako da što se Ane Male tiče, ja sam kad je ušla ovdje rekla da nekud poznajem, oni su onda ovdje ustali odmah povezivali tu kako ja nju znam, da nije ovo, da nije ono. Da, i ja onda sam se sjetila posle dva dana odakle ja nju znam. Ko ne je kao poni, Čutik, znaš gdje je bila. Ne šaljem reći, ko znam ja o kome pričam. Onda smo tu posle dva dana ustanovili odakle se poznajemo, mislim odakle ja nju znam, ona mene nije mogla da prepozna. Prerušila. Da, bila sam crvena. Šalim se. Da. Sa njom imamo ok komunikaciju, imamo nekad period kad se družimo više, nekad manje. Kad raskinem sa Markom, tu sam. Nije to baš tako, nego i ti si bila u vezi, eto imaš i ti tu neko tvoje društvo. Ja sam ovamo sam na nekoj drugoj strani desetoj i ne znam ja više na kojoj. Tako da, ali sve u svemu, mislim da si okej, ja sam ti onda u pušioni ispitivala zbog čega si plakala i tako dalje, ono u prošle nedelje. I odmah sam ti tu rekla da eto možeš da uzmiš iz čistih primjera ovdje, evo počeo od mene same, tako da kad bi stavili tu na vagu, svako treba da nosi svoje greške i za svakog su svoje greške najgore. To je stvarno tako, ali eto možeš da napraviš neku... da to sve izvažeš, da vidiš da u stvari nisi ti toliko ništa strašno ni uradila. Tako da, u konačnici što bi Marko rekao, šta te briga. Što se tiče tvog Anđelinog odnosa, stvarno ne želim da komentarišem to, zato što Anđelo ljut na mene zbog onog sina što sam rekla. A i generalno nemam šta tu da pričam jer iskreno nisam ni obratila pažnju. Stavno sam onda prokomentarisala na krevetu nešto. Ali eto, ja sam za to i zaboravila, tako da ne znam u suštini ništa što sam htjela da kažem na tu temu. Bilo prošlo. Tebe poremetila Rešićka, ali to ćemo pričati na pretres. Okej. Što se tiče Mensura, ja i Mensur ovdje kad smo ušli, imali smo okej odnos, smatram tako prvih mjesec dana. Posle toga kad su se ovdje neke priče pokretale gdje sam ja ustajala i eto nešto i demontovala, nešto rekla i da je istina, ja sam eto... važila za nekog koja je govorio o sebi, pa tako i u drugima za koje sam znala neke stvari onako kako sam stvarno ili čula ili vidjela ili dobila informaciju, ništa sa tvrdnjom u što nisam bila sigurna. I onda se tako naš odnos menjao. On je meni, kad sam ulazila u odnos sa Markom,
upozoravao, eto tako, na te neke stvari, opominja. Nešto sam došla na ideju. Znaš kako, Milane, kad se baviš nekim biznisom napolju i uđeš u reality gdje smo 10 mjeseci, taj biznis ti zafali. Razumiješ? Kao, na primjer, sad meni tretmane lica. Ja se bavim time napolju i meni zafali to, ja uradim ovdje djevojkama tretmane lica i budem srećna. E tako pojedinim zafali biznis polja, a znate kojim biznisom se bave? Pa ja razumijem da sad hvata nakon 6 mjeseci depresija za tim poslom, pa onda vide da nema mušterija, znaš, nisu mušterije baš raspoložene za pružanje tih usluga, pa onda hvata depresija. Tako da razumite pojedine osobe, neću nikog imenovati, neka se pronađe svaka koja se bavi tim biznesom na moj račun. A isto tako kocki menjanju polnih organa. E, upravo sam na tebe mislila, drago mi što se pronašla. Vidite kako su se pronašli, lijepo. I da dodam, lijepo je kada te drugi komentarišu, jer time oni žele da ostanu. Oni kad komentarišu mene, njima se, znaš, podiže malo cijena, ostaju, produžavaju svoj boravak. Ja nemam potrebe, draga moja, da komentarišem tebe, niti 70% ovdje učesnika da bih bila ovdje. A vi mene morate komentarisat da biste produžili vaše boravke ovdje, morate da unosite informacije, dezinformacije itd., da me pljujete po čoškovima, da me pljujete za stolom itd. Ja mogu da čutim cijelu noć, a da vi pričate o meni. Toliko o tome ko si ti, a ko sam ja. Ok, ajde da čujemo koga li ti nominuje, ljudi, 4 sata. Eto, samo ću reći, na moj mentor odnos se menja konstantno. Ja sam generalno sa svim ljudima u kući mnogo bolja kad nisam u odnosu, nema to veze nikakve sa Markom, mogu je to da bude i Pera, nebitno. Nego eto, generalno mene ljubavni odnosi očito i napolju nisu dobri, tako i ovdje se ispostavilo da ne utiče dobro to na mene. Ali gledat ćemo da se to popravi. Tako da sam za Mensura smatrala i uvažavala njegovo mišljenje kao i od Stefana Karića. Naravno, Miće i Miki, tu su oni kao užasnici odavde, ali eto, njih do nekli iz polja smo u nekom tom kontaktu kako god, ali sam to prestala da radim. Imali smo te sukobe, imao i on dosta sukoba sa Markom, tako da smatram da tu ne bi moglo nikako to da funkcioniše dalje. Imamo korektan odnos preko puta, eto, ja i Milica malo više nego što ja i Mensur. Nisam ja zaboravila ni Milica što je meni rekla, niti ona treba, niti to, takve stvari treba da se zaboravljaju. Ali smatram da smo ovdje, tako da je bolje i ta neka rukavica, što bi Marko rekao, nego da eto, da se tu pljujemo preko stola i tako dalje. Tako da u ovoj situaciji ja sam prošli put poslala Mensura kad je bio nominovan sa Anom, ja sam tad bila u depresiji. Tako da ću ovaj put okrenuti, a i s obzirom da smo je Marko u paru, jel te? Tako da je Marko sačuvao Anu, ja ću ovaj put sačuvati Mensura, eto, s obzirom da je sad on u ljubavnom odnosu, neka bude sa njom. Jo, s kim ja imam ponekad posla? Viktorija je sačuvala Mensura, poslala Anu. Sada ćemo da čujemo Anđelu. Anđelu Matijević, Anđela, dobroveče. Uj, da, dobro. Izvini, molim te, Đuričić. Ispalo mi. Dobroveče, Milane, pa ja ću stvarno kratko. Tiše! Prošli put sam ostavila Mensura, poslala sam Manu, ovaj put ću da ostavim Manu, poslat ću Mensura i to je to. Jer svoje mišljenje nisi promijenila njima, ili tako? Jesam, promijenila sam mišljenje, ali... Nego neš da mi kažeš. Ne, ja inače tu za stolom komentarišem te tema, mislim da će biti prilike da iznese svoje mišljenje, čak i na teme ne moram sad na nominacijama, pošto su ljudi toliko toga rekli da sad da se ja nadovežem, da pričam o noćašnjim situacijama ili o svemu što se dešava u kući, mislim da je svima jasno prilike što se dešava, a ja ću svoje mišljenje zaista zadržati kada bude ta tema na pretresu ili neki naredni dan, nemam potrebe zadržavam, ima još 20 ljudi koje treba da nominja, tako da je. Hvala ti. Čuli ste i Anđelu, i Anđelu nominaciju, sada ćemo da čujemo Alex MC, Alex, dobro jutro i tebi. Hajde čujemo i tvoju nominaciju. Teške nominacije, znaš. Pa jesu, uvek kad je Mensur. Da. Pa evo, počet ću od Ane. Šta se dešava tu, ljudi? Ja i na zadnjim nominacijama nisam, imala sam lijepo mišljenje, nisam ništa tu promijenila. Mislim da smo sad negdje malo bliže. Lijepa si, zgodna si, pametna si, namazana si, što je dobro. Sviđam se tvoje učešće. Primjećujem tu neke situacije, ali pustit ću da se odvijaju, ništa tu nije loše, čisto da vidim kako ćeš reagovat. I to je to. Što se tiče Mensura, Mensur i ja smo u dobrim odnosima. Činim se da sam bolja, nije činim se, nego sam bolja sa Mensurom, nego sa Anom. Ja Mensuru često kažem svoje mišljenje o nekim njegovim situacijama.
vezano za Milicu, vezano za njihov odnos. Nisam tu nikad ustajala za stolom i pričala za stolom. Uvijek je to nekako sa strane, kažem svoje mišljenje. Također je on meni o mojim situacijama koje me zadese tu. Što se tiče njega, on je nekako je temperamentan je baš. I negdje mislim da u nekim situacijama prenagli i gura svoju priču, ono što je njemu u glavi do kraja, gdje nekad i nije u pravu, ali on to mora da istjera. Treba da posluša, evo Stefan kaže Karić da se on prestao boriti za pravdu. Čekajte, mislim da treba da se ugleda, bar u ovoj ovdje situaciji, da se pravda malo teže ovdje izađe na vidjelo. Bolje da se negdje i povuče ručna i nekad jezik pregrize nego da se borimo sa vjetranješama. Ne slažem se sa nekim njegovim postupcima. Ovoj situaciji večeras neću komentarisati, to ću, kao što sam rekla, sa strane sa njim i sa Milicom. Imat ćete i pitanja i novinare sutra i šta ćete raditi dok ja ne dođem do pretresa. Da, gdje je ponedeljak, Milane. Tako da, svakako, s obzirom da sam bolja sa Mensurom, ja ću Mensura ponovo da ostavim. A šaljem Anu, Ana se neće ljutiti, tako da.